U osmom kolu prvenstva Superlige fudbaleri Spartak Ždrepčeve krvi igrali su nerešeno 1:1 na gradskom stadionu protiv Javor Matisa iz Ivanjice. Subotičani su bili oslabljeni neigranjem povređenih Branimira Jočića, Danijela Farkaša i Vladimira Žuka, pa u prvom poluvremenu nisu prikazali igru koja se od njih očekivala. Možda je na njihovo slabije izdanje uticala i trema koju su imali zbog činjenice da su posle duže vremena opet imali prilike da zaigraju pred svojim navijačima. Robusni gosti su poveli sa 1:0 u 44. minutu preko Igora Stojakovića, koji je izveo snažan slobodan udarac sa udaljenosti od oko 20 metara, nakon čega je lopta u samu stativu ušla u mrežu i golman Nikola Mirković nije mogao ništa da uradi. Na poluvremenu Andrej Černišov, šef stručnog štaba Plavih golubova, obavio je ozbiljan razgovor sa svojim igračima, pa su oni u nastavku zaigrali baš onako kako je on to i zahtevao od njih. Uprkos tome, gosti su se uporno i vešto branili, pa su navijači Plavih golubova dugo čekali na gol koji je konačno postignut u 89. minutu. Agilni kapiten Vladimir Torbica izveo je korner, a najviši u skoku bio je Aleksandar Radovanović koji je glavom poslao loptu u mrežu Vladana Đogatovića. Bio je to poslednji pogodak na ovoj teškoj i do samog kraja rezultatski neizvesnoj utakmici, na kojoj je podela plena na kraju možda i najrealniji ishod. Mislim da je ovo bila onako jedna prilično teška utakmica sa puno duela. U drugom poluvremenu mi nismo pokazali igru koja je trebalo da nam donese 3 boda u fazi kad imamo loptu u nogama, nismo uspevali da je zadržimo. Pokušali smo da osvežimo ekipu izmenama, ali nažalost nismo u tome uspeli i iz te odbrane kontinuirane smo i primili taj gol. Sličnog mišljenja bio je i Andrej Černišov, šef struke fudbalera Spartak Ždrepčeve krvi. Не знаю, с чем это связано, с тем, что после такого большого перерыва играли в Subotici, нервы там, но... Zato što smo posle duže vremena igrali u Subotici, pa malo smo bili nervozni. Играли не так, как хотели. Nismo baš htjeli tako da igramo. В перерыве с игроками состоялся серьезный разговор. U poluvremenu smo ozbiljno porazgovarali s igračima. И второй тайм играли так, как играть надо. I drugo poluvreme smo igrali tako kako bi trebalo da igramo. U narednom kolu, koje je na programu 17. septembra, Plavi golubovi biće gosti ekipe Čukaričkog.